ja za moj kanal, danas imamo gosta, mladog. Opet gosta, nešto si uče stara s gostima? Pa, rešta sam sama, ne funkcioniše kako je valja. Dobrodošli nazad u moj novi video, danas moj dečko, muž, ocenjuje moje haljine sa sajta Zafu. Meni je Zafu poslao ove haljine i hvala im puno na tome, tako da ćemo danas mi da ocenjujemo te haljine, odnosno Asa će da ocenjuje, ja ću samo da budem model. Ostavit ću vam kupon kod koji imate trenutno da iskoristite ukoliko želite da kupujete nešto, jer je trenutno Black Friday kod njih koji traje do 4. decembra. I ako može i meni nešto da se pošalje. Evo i papire. Aca ima papire. Ne znam kako ćete vidjeti, pošto je Tega pisala, ali ja ću se potruditi da vam pokažem svaki put kad ja to budem. Dobro, znači Asa će da daje ocene i da komentariše i ajmo da obučemo prvu haljinu. Gde je moj krzneni ljubimac? Gde je moj siv mačar? Ono, prelepo. To je jedna prelepa mačka, prelepa. I ono, izgleda kao da je security kamera neka, ja na ispitivanju, onako. Jel ideš u rad ili ne? Što lažeš? Ajde, prekidaj. Čekaj da im pokažem kako haljinica izgleda. Šta misliš, Ljubo? Mnogo si mi ta lepo uklopila ti. Da ti se sviđa? Da, nisam malo sam da vidim. Meni se jako sviđa haljina. Mada, okreni se. Malo mi je Ljubo je prekratka za lukus, a? Da je prekratka, Ljubo je dođe do. Ako dođu veresice, ovo gore ne dođe, boga mi. Čekaj, moram sam gore kusila posta. Aha, tako bi bilo što. Jest. Dao bi 10, da je malo samo duža. Ej, ti si ipak puta držana. Ljubo i sve su kratke haljene, znači ako ti je ova kratka, tek ove druge ćeš pasti u nas. 9. 9? 9. Dobro, nije loš. Šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa? Ne sviđa mi se to što mi je, znam, malo prekratka i baš zato što je tako, kako se zove, lindrava, labava, onda rizikujemo da budemo viđeni u celosti. Ako dune vetar. Da, a ovako mi se sviđa i na te čizme i to, baš si mi to lepo popila, tako da sviđa mi se 9. Znači sljedeća je leopard, ovako izgleda, ovdje ima malo kao pokazuje butku. Tu sam isto bukla u čizme, ne znam šta drugo da bučimo i ovo je jedini par, pored još jedin crveni, hvala sigurno ne ide. Ljubavi moja. Ha? Jel se sviđa? Ljubavi moja. Ha? Apsolutno mi se sviđa. Znači sviđa ti se? Sviđa mi se. Pa sviđa mi se za mene, ali napolju ne znam, da možeš tako da izađeš. Okreni se. Sviđa mi se haljina, ali taj leopard fazon i to nije moje nešto što ja nešto preferiram i volim. Dobro. Mnogo mi je napadno u jedačke to. Šta je to? U jedačke onako. Aha, mislim ti kaže jebački. Tako da ću ja ovo ceniti sa jednom jakom. A nemoj te bavati. 7. A ti nisi normalan. Pa vidi, da ti kažem ovako, ako mogu da prokomentarišem. Čekaj da mi pokažem, znači skroz crna ona džemper haljinica, znači ja ovo obožavam da nosim. I ovdje ima ovako mali šlic sa obe strane i to sam ukombinovala sa čizmicama. Meni je ovo top kombinacija, prvo što se ukombinovala, onda mi se jako sviđa. Ono su haljine koje su... Ljubav, pa pojete da bude svih haljina, ne pojete da budu neke kratke, neke duge. Jako ženstveno, lepo, klasično, mnogo mi se sviđa. Ovo meni je za 9, ovo meni je za 9. Meni se ovo sviđa jako. 9, ja? 9. Pa ja sam perfekcionista koji meni ništa nema za 10 u životu, tako da... Ostavit ćemo samo 10, 9, 8, 7... I nećemo iz pecenice ići, zato što moramo preživjeti sutrašnji dan. Dobro.
Odim da prvo vidim na kamere o čemu se radi. Pa gužva ovo je. U pitanju je znači ova haljina. Čekaj da vidim da li može da se sada sfokusira na mene. I ovo sam mislim da smo sve vrijeme van fokus, jel tako nešto? Haljinice. E, evo ovaj, kako se zove, ovdje se veže i skroz je dugačka do koljena i to sam ukombinovala uz ove bež čizme. Pa ne znam, te čizme, ajde, te, ja ne mogu da se to, u toj jabice ne razumijem. Ali meni je onako kad bi te vidio na ulici, ja tako ću... Izgledala bi ti onako fashion. Da, izgledala bi mi onako slatko, baš, to mi je baš slatka haljina. Stvarno onako... I meni baš, onako izgleda, opet je ozbiljna, opet je neozbiljna, baš mi je slatka. Baš mi je onako, mnogo mi se sviđa. Zato što kad bi te vidio na ulici, pomislio bi ova djevojka stvarno onako, onako, jako mi se sviđa, čudna je onako, slatka. Baš mi je onako to, stvarno mi se sviđa. Dobra, ajde da oceniš. Ocena 9. Ocena 9. Okej. Kod svoje nema ništa, 10 u životu. Monah. E sad, ovo je letnja haljinica, znači, čekaj da im se, ne mogu, ovo nema dovoljno za moj strup, pa sam morala da zavežem. Znači, široki rukavi i na kopčanje i ja sam obula patike da malo kao razvijem. Ljubavi, meni je izgledalo kao da si ukrala stoljno sa stola i da si ugrala. Ti si slatkica onako u njoj pa bi to mogla da izneseš onako slatko. Dobro. Slatkica. Tako da ću ja dati sedmicu. Dobro, nije loše. Sedmicu. Ne sve mi ispod 7. Mora se živjeti i jesti i ovih dana i posle videa. Ispod 7 ne smemo da idemo. Dobro. Tako da ću ja dati 7. Hvala, Daša. Mogu da idem? Naravno. Može. Može. Ozbiljnost. Razbijemo ozbiljnost i da odemo u totalnu neozbiljnost. Što? Kako mi se? Kratka je. Ja ovo ne bi nosila kao haljinu, zato što je jako kratka. Pa i nije nešto. Mislim... Kratka je ovaj, kratka. Ne bi se osjećala ovo prijatno. Čekaj samo da im pokažem. U pitanju je ona haljina koja je skroz, znači, strukirana. Inače, dole sam ih... Onako sam je malo kao... da bude neozbiljna, da bi bila opuštena, na primjer ja bi ovo obukla, da je samo za nijansu duža, obukla bi ovo, na primjer, i ne, ove čizmice sve i kožne jakne. Sve preko toga je previše, previše napadlo. Ovako mi je onako lepo. I sviđa mi se, mogu ti reći, iskreno. Iako si kožna jakna, na primjer... Ne, moraš kožnu jaknu, mislim, ako je lepo. Ja mogu, na primjer, na ovo sada, što bi ja uradila? Obukla bi ovo, ali bi ispadna obukla, na primjer, šorc neki, crni, na primjer, iscepani kad je leto. Onaj običan šorcić i onda si opušten totalno. Lepo, sviđa mi se. Eto. Sviđa mi se. Ocena? Ocena... Kako skloni ovoj desetko ovako da strani ne izvadi? Volim se zato što mnogo mi, sviđa mi se baš onako, lepo ti stoji i lepo ti to nosiš sve. Dobro. Ako ne mi boku se onda vidim samo kao nešto ja da vidim. Ne, sviđa mi se, devetka, brate, top. Može. Ljubavi, ne možeš u tom i da hodaš. Inače, slušajte sada ovo šta se desilo. Ovo se samo podiže. Ovdje se, ovo je sve ovako nešto lindravo. Inače, ovo treba da ide napred. Međutim, ovo treba da ide napred. Da, ovo treba da ide nazad. Međutim, ja kad ovo obučem napred, ovdje ima ovo nešto čudo što bi se ovdje nabuđi na stomak. Znači, jako čudna haljina. Dobro, otram pukla galinu. Ljubavi, kako može, kako bi ti izašla napred sad? Ne znam kako bi izašla. Ovo nemoj da ocenjuješ. Ne može ovo da se oceni, on nije, nismo uspjeli da ocenimo ovu, ne probaš. Ja naredio to. Može. Opet isto haljina, nije. Ovo je usta kratko. Ovo je haljina. Ispravi se, ispravi se. Pa ne mogu, ja raspio da se ispravi. Sjevnut će, šta da treba da se. Ispravni, nek sjevne. Kao pozadije malo duže.
Dobro, kreni se. Tu da se okretete? Ne, ovo je meni top neki oversize, nešto kao na farmerke. Ovo je džemper haljina, tako se zove. Malo je gužva jer je bilo u kesi. Ali, džemper haljina i... Čekaj, malo da ispravimo, ljubavi, morala si malo da... Malo da ispraviš. Pa vidi, kad se ispravi nije loš. Daćemo za ovu haljinu... Deset, duže za nijans. Ali na primjer, evo vidi, obučem uz ju iscepani šort, leti oko patikice. Tako bi. Nemoj leti, obučem ovo džemper. Pa nije to džemper, to je... Možeš uveče, kad malo zahladnije. Jeste. Uveče kad malo zahladnije. Daću za ovo, ali ne samo za ovo, nego sa šorcem nekim nešto. Dobro. Daću osmicu, zato što ima neki fazon. Meni se sviđa taj fazon i to tako na... Amazon. Porijeka Amazon. Iznenadno, tako. Čekaj da vam pokažem, znači pitanje je narandžasta haljina, ovdje ima ove karneriće i onda sam ju oparila za ove čizme. Okreni se. Pa, lepa mi je haljina. Nemam šta ni da dodam, ni da zamerim, što bi rekli. Dobro. Daćemo jednu devetku sjajnu. Sjajnu devetku. Nije najbolje izdanje večeras. Koje ti je najbolje izdanje večeras? Najbolje izdanje večeras, treća, ona crna je onako ženstvena, moćna, ona mi se sviđa. A, da, i meni se to najviše sviđa, to mi je onako najopuštenije. Nije najopuštenije, nego onako elegantno, lepo, nije napadno, lepo, baš. Tako je. Jer to zadnja haljina. Imam još jednu, ali ona je totalno, znači, sve ispadne. A? Šta kažeš? Kažem. Dobro, znači dopada ti se. Dopada mi se, hajde. Ljudi, ljubim vas puno. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Jesi ti uživa? Pa nisam, zato što nisam nešto imala prostora ni da budem kreativan. Znači, to bi bilo to. Ljubim vas. Idem da editujem ovaj video. Ljubim vas puno i volim. I vidimo se uskoro, nemojme skenirati.